Sada, dobaciva loptu da sam ja nešto popušiš mi kurac, ja ti kažem, Viktorija. Ja ti kažem, ja nisam došao neko... I pričao, ja ništa nisam pričao. Ja sam sa tom temom završila, ja bih nisam. Ne, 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 nego ti se sada kao tu nešto, kao naljutila pički, duriš se ti kao zbog malo prije. Ja sam ona i ja sam tebe čula, nisam čula nikoga. Ja sam raspravio sa ovim. Pa i neka sam i. I neka sam i. Znam, brate, ali ne mogu da istušam, niko nije zvan, ništa ona mi dolazi tu, vređaj me, on ne voli da se vređa, pa i treba da se vređa. Ako pričaš o temi u kojoj ona bila, ima pravo da replicira, kažeš što se Mića naljutio. Kada reče makni mi se maknimo. Vidi, postoji mogućnost da je bilo tako, da je ona u pravu. I ti mu da kažeš, izvini, pogrešio sam, ti nastavljaš dalje da jebeš mamu zbog toga što mati sukob od ranije. Tako meni izgleda, ja koji sam tvoj prijatelj, vole me kurac za Nevenu. Znači, ako ovdje te pustim da to radiš, ja ti nisam prijatelj. Evo radi, jebio je. Neću, nego samo neka mi ne prilazi, znači. Neka mi samo ne prilazi. Neće ti prilaziti, ali nemoj ni nju provocirati. Nemoj psovati. Ona voli vređaj me, veli ti ćeš da me vređaj me, ona sama me provocira. I ti naleti. Namjerno. Evo ja ću te sljedeći put, evo ja kad nisam prije, ja ću te pustiti da nastaviš, da napraviš budalo od sebe. Napraviš budalo od sebe zbog Rinko, znam. A ne bi, Miki, da završimo temu, molim te, ne mogu da slušam više to. Molim me, bre. Znam, ti znaš sam isto kad se nerviraš kako je to. A neku nem se stalno u ostrom, nikad skoro ne može ne čuti. Imam, ne mogu da očima vidi. Nije psihopat. Pa neka priča šta hoće. Fino velim, makni mi se 100 puta. A šta, bitan faktor u tvojom životu je? Nije, pa za to neka mi se makni. Pa aj, iskuliraj malo.